građanski aktivist Aleksandar Saša Zeković, moj večerašnji gost. Saša, dobroveče i hvala vam što ste gost Ritmije. Dobroveče i bolje vas našao. Dakle, Birn je prošle sedmice objavio skandalozan uh, spisak ekstremističkih i desničarskih organizacija na, kojim, na kojem se uh, našlo i vaše ime. Imate li ideju uopšte kako se vaše ime tu našlo? Otkud Bravo. vi na tom spisku? pravo da vam kažem, kad sam vidio da se na, u tom spisku nalaze i koleginice i moje kolege i naravno kad sam vidio svoje ime, moram reći onako potpuno iskreno, otvoreno, da sam se jako iznenadio, razočarao i ne znam, prosto bilo mi je zaista jedno veliko iznenađenje da, da, da mogu uopšte da budem pomenut u tom kontekstu. Nekako sam cijenio da koliko god postoje neke društvene podjele u našoj zemlji, koliko god se, da kažem, i obračun između političkih, ideoloških i drugih neistomišljenika odvijao na različite načine, da ipak ne može biti ovako brutalan. Da ne možete na ovaj način nekoga ko ipak, jako govorim o sebi, mislim da se ipak dosljedno bavim zaštitom ljudskih prava i sloboda i da to radim gotovo u svakoj situaciji, da nemam iznimku bilo, prema bilo kome i u odnosu na bilo šta. I prosto mislim da je to jedan, rekao bih, vid prosto obračuna sa onima koji su na neki način predstavljali i alternativu, a i koji su ipak pružali redan uporan, dosjedan otpor onome što se, nažalost, dešava sa Crnog onom u posljednje dvije godine naročito. Pri čemu moja borba je više decenijska i mislim da u ničemu ne postupam različito nego što sam to radio od 90-ih u odnosu na danas. Ali ko se obračunala? Pa, Prije svega bih rekao da su to strukture koje su bliske aktuelnim vlastima. Znači, nisu, re, ne, naravno, ne mislim da su aktuelne vlasti e, naručioci ovog posla, nego su i, na, i aktuelne vlasti ovaj dio tog, rekao bih, jedne šire grupe, jednih, jednih, jednog, jednog e, sistema koji prosto želi da e, Crnu Goru apsolutno uruši, kada želi da potpuno e, marginalizuje strukture koje ipak koliko toliko drže do određenih demokratskih principa i strukture koje ipak, rekao bih, ipak su pružali neku vrstu nade u ovom unesrećenom društvu. Kad govorite, o, kad govorite o vlastima, pretpostavljam da mislite i na prethodnu vladu, vrlo dobro se sjećate da je AMB, dakle Agencija za nacionalnu bezbjednost njen nekadašnji šef, notorni Dejan a, Vukšić, demonstrante sa Belvedera i ljude koji su se opirali kleru nacionalizmu i kleru fašizmu sa kojima se crnogorsko, sa, kojim, sa kojim je crnogorsko društvo bilo suočeno nakon, a, nakon avgusta 2020. godine, a, te, je, struk, su strukture u, u toj instituciji nazvane nasilnim ekstremistima. Da, sjećam se i tih bilo istraživačkih tekstova o tome i upravo jedna i od koleginica, prepostavljam, između ostalog i pomenuta i sama u ekstremiste, iz razloga što je, rekao bih, vrlo utemeljeno pisala o brojnim propustima u radu Agencije za nacionalnu bezbjednost i bezbjednostnom sektoru i sistemu uopšte, uključujući upravu policije. I rekao bi da, da u tom kontekstu i prethodna i ova vlada zaista čine sve da one koji su upravo prepoznavali, identifikovali blagovremeno na vrijeme njihove greške i propuste, žele na ovaj način, rekao bih, konačni, finalni, da se sa njima obračunaju i da ih javnosti predstave na najgori mogući način i da ih s aspekta njihove dalje građanske, političke, profesionalne, pa svake druge budu budućnosti učine gotovo neupotrebljivim. Možete li potvrditi moram prosto da vas pitam, a, da imate, kako piše u ovom izvještaju, snažne crnogorske nacionalističke poglede, te da vladajuću većinu i crku Srbije optužujete za antidržavno djelovanje. Zbog toga, ste, zbog toga ste kvalifikovani u ovom izvještaju kao ekstremista i kao desničar. Pa vidite, drago mi je da ste to postavili i možda ovako je malo i da porazgovaram uopšte i o samoj strukturi uh -huh. ovog izvještaja. A za jednu organizaciju koja ima takvu jednu međunarodnu, ipak moramo reći, međunarodnu značajnu podršku, pri čemu bih rekao da je da se prepoznaje i u jednom širem kontekstu i kao jedan ozbiljan, relevantan, referentni izvor. Kada se govori o raznim nekim pitanjima, kad je riječ o, o počeo od pitanja bezbijednosti ljudskih prava, evropskih integracija, pitanja korupcije i tako dalje. Govorite o Birnu. Birnu, da. Prosto sa te strane, kada se sve to uzme, smatram da ovakav izveštaj, kakav je predstavljen, je zaista, rekao bih, elementarno je, je bez nesistematizovan, bez odgovorujuće forme. Govorim barem od ovome što je što je napisan u vezi sa, sa Crnom Gorom. Ali, Očigledno, izvinite, je... da. samo jednu digresiju. Kad govorite o, o relevantnosti, kad govorite o tome koliko su informacije koje dobijamo od njih vjerodostojne, i, a pitaću vas naravno i o metodama koje, su, koje se uh, primjenjuju. Ali moram vam reći da su novinari gradske televizije više puta uh, baveći se temom uh, koja je zaintrigirala javnost u, u cijelom regionu, a to je otvaranje te čuvene uh, klinike uh, partnerke uh, Ane Brnabić, dakle premijerke Srbije i brata uh, Dritana Abazovića, da smo nekoliko puta, upravo pozivajući se na ono što, čime se Birn bavi, to je to istraživačko novinarstvo, pokušali da kontaktiramo njihove novinari, dobili smo uh, njihovu redakciju u Beogradu, ali zanimljivo da, da, da ih ta tema apsolutno da. nije interesovala. Mislim da, da, možda, možda, bi, možda je to neki zanimljiv moment u, u Svakako, šemu. ja sam, ja sam i želio da se osvrnem na to da se vidi da je njihov pristup često i selektivan. I da se stiče jedan dojam, bez namjere, znači ja apsolutno želim večeras da targetiram bilo koga, ali da se stiče dojam da, da prosto rade po određenom naređenju, po određenom nekom širem projektu i cilju i kao što je u ovom slučaju bio da se grupa građanskih aktivista koji su bili prepoznati, kako po pitanju širenja ljudskih prava i sloboda i medijskih sloboda, da, da prosto budu degradirani ono, do, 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 do kraja u crnogorskom društvu. Sam izvještaj, eto da se tu uh -huh. samo malo vratimo, je po meni zaista neprimjeren za jednu ozbiljnu prezentaciju i za jednu ozbiljnu organizaciju. Za? Znači, kad se čita, evo, bez namire da bilo koga uvrijedim, vidi se da je pun i potpuno neosnovanih ovaj, navoda i citata koji nisu ni istorijski utemeljeni. Na prim čak se vidi, evo reći ću, čak se vidi da i neko ko je pisao izvještaj, nažalost, i nije baratao, da kažem, adekvatnom stručnom terminologijom kada se radi o ovim pitanjima. Recimo, samo pominjanje, recimo, ovdje se govori o o učlanjenju navodnom Crne Gore u kraljevinu Srba, Hrvata i Slovenaca. Sa pazite termin učlanjenje. Čak i u istorijskom smislu, naravno, evo i u kontekstu nekakvog crnogorskog uh, konteksta zavisno sa kojih pozicija ko nastupa. Neko će ipak reći ujedinjenje, koje je bio pristalic ujedinjenje ili dan danas smatra da je to bilo ujedinjenje, a neki će reći prisjedinjenje. Da. Ali u svakom slučaju gotovo niko neće reći učlanjenje Crne Gore u kraljevinu Srba, Hrvata i Slovenaca. Ali ako znamo to, da je ili ako... To apsolutno ne stoji. Da. Onda recimo, pazite, termin takozvana božićna pobuna. Ona ne može biti takozvana. Ona je božićna pobuna, ili za neki božićni ustanak. Opet govorim u ovom kontekstu crnogorskih podjela. Za mene konkretno, ako ja govorim, to je bio božićni ustanak. Ali razumijem i one koji hoće da kažu da je to bila božićna pobuna, ali u svakom slučaju nije takozvana božićna pobuna. Znači, to su neke stvari. Onda ima jako puno interesantnih stvari da gotovo recimo se vidi da ovdje nije pozadina ovog je da kažem jedno jedno zaista eh, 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 vrijedno temeljno istraživanje. Recimo, prepoznaju se određene organizacije koje pod broj jedan tako se i ne zovu, a drugo, prepoznaju se kao organizatori određenih skupova organizacije koje to zaista stvarno nisu bile. Evo ga, recimo, konkretno imam pravo da to kažem, građanska inicijativa 21. maj, čiji sam ja član da. i funkcioner, konkretno uopšte nije bila organizator protesta koji se oni u ovom svijetlu pominju. Mi jesmo bili organizatori jedna, jednog dijela javnih okupljanja, uredno ih prijavljivali, za razliku od mnogih drugih, kada je god 21. maj stajao iza nekog okupljanja, on je to javno i prijavio. Znači imao jedan potpuno transparentan i vidlji pristup prema tome. Kao recimo okupljanja koja smo imali ispred ministarstva sjedišta ministarstva pravde, kada smo tražili tra transparentnost oko temenog izvještaja, govorimo o prošloj godini i zahtijevajući temeljnog osta ugovora. ugovora kada sad, je bila priča da je prva verzija definisana i tako dalje, govorim još za vrijeme vlade Zdravka Krivokapića i e, kada smo tražili ostavku tadašnjeg aktuelnog ministra zbog odnosa prema genocidu u Srebrenici, koji se dogodi u Srebrenici. Znači, ovdje se potpuno drugačije o svemu tome govori i što je vrlo važno, pominje se da je 21. maj bio organizator mitinga razne i nekih drugih i tako dalje, kao recimo i mitinga protiv usvajanja zakona o predsjedniku, što apsolutno nije tačno jer 21. maj na neki način bio i kritičar tih prvih okupljanja smo, jer smo i zahtijevali od prvog dana da sva javna okupljanja budu transparentna, da se u svakom trenutku zna ko je organizator, koji su ciljevi, koja organizacijona forma i struktura struktura stoji, stoji za toga. I to smo vrlo jasno u tome sopštavali. Ovdje se ide da se prosto, da je težište ovdje bila neka, da kažem, slobodna projekcija ono koje je pisao ova izvješta i išao pretpostavkom, aha, ko bi to tamo mogao biti u organizaciji, a sigurno je Zeković. A sigurno je 21. maj, jer eto, on je tamo ko drugi, nego je to tako. Ali znači, taj pristup, to, da. To je vrlo neozbiljno. Znači, zato i kažem, za nejednu organizaciju za koje stoji, stoje takvi donatori. To je zaista, to je zaista neuzbiljno. I, I ono što ćemo mi sigurno u, dalje raditi, jeste da ćemo osnažiti komunikaciju sa, sa njihovim donatorima, upravo prije svega da krenemo, ne da, da, da pristupimo sa tim da mi želimo da branimo sebe. Ja nisam eksponent crnogorskog nacionalizma i ne mogu da nastupam sa te pozicije niti se niti sebe želim da branim sa te pozicije jer ja nisam crnogorski nacionalista nisam nikad bio pristaša pristalica takvog opredeljenja, niti sam ga na bilo koji način zastupao naprotiv radio sam sve suprotno od toga pokazujući ono na što se i i i da kažem i temeljila čitava borba i onog antiratnog pokreta koji je postojao od 90-ih, koji se kroz emancipatorske svoje razne faze dovoju do obnove državnosti i naravno s ovim što imamo danas kada pružamo otpor potpunom jednom, rekao bih, ustavnom urušavanju Crne Gore i poništavanju njenih vrijednosti, institucija i pokušavajući da da smatram da je to potpuno legitimno, da je to ljudsko-pravaški, da pružamo otpor o voliko snažnom uticaju uh, jedne vjerske organizacije u društvu. Isto tako, kada bi na mjesto Srpske pravoslavne crkve bila bilo koja druga vjerska zajednica, pružao bih potpuno isti otpor koji sam pružao i do sada. Da, vjerujem. Znači, nikakve razlike ali to ste, tu da, nije bilo. Da, ali uh, pošto ste i sami imali određene naravno s pravom zamjerke na način na koji je izveštaj napisan uh s obzirom na to da se iz moramo uzeti dakle i tu okolnost u obzir da je izve, izvjestiteljka Birnova koja je očito pravila taj izvještaj da se bavi a, drugim stvarima i drugim temama i da a, intelektualna elita iz X-a i Ovi, ova poštena inteligencija sa kojom ona komunicira vjerovatno ne traži dlaku u jajetu na taj način na koji na koji vi tražite. Ali uh, hoću da vas pitam, dakle, jel vi zaista mislite da se vaše ime i uh, imena ostalih osam uh, ljudi koji su pomenuti u tom izvještaju, da su se tu slučajno našla? Ne mislim Ili Ili eto, tek tako? Be, vidite, u početku sam zaista bio naivan. Ovo moram potpuno budem otvoren. U početku sam zaista bio na, naivan i mislio sam da je stvarno po sredi neka greška i tako dalje. Međutim, kada smo dublje ulazili u analizu ovoga, u stvari smo primijetili da, da je prosto sve tako nekako zbrda s dola sklepano, ovo je sklepano, isključivo da se tih eto, par imena koje, ja bih rekao, na neki način ipak nisu ovaj e, degradirani u našem društvu, da se moraju i oni po svaku cinu degradirati. Zašto je namjer i uopšte koja je koji je tajming ovog ovog opšte izvještaja, on je vrlo interesantan, nije ni to slučajno. A zašto osnažuje da? se taj, da kažem, ta protestna okupljanja? Snaži uh -huh. upravo taj pokret koji je zasnovan na snazi i i porukama protesta. I napokon prozapadne demokratske strukture u Crnoj Gori, da i kažem da ih nazovemo kao nekada što smo izvali suverenističke strukture uh -huh. i partije, napokon su shvatile koliko je snažno da upravo na taj način uh, djeluju. Mi smo imali i brojna ranija, da kažem, poglede u tom pravcu, međutim, nismo mogli da zavrijedimo neku značajniju pažnju suverenističkih struktura, jer je, da kažem, gro njih ili barem oni najdominantniji u tom suverenističkom, takozvanom suverenističkom pokretu, su bili pristalice opredeljenja da treba po svaku cijenu institucionalno djelovati. Kao da zaštita ljudskih prava, zaštita demokratije, zaštita ustava, ne znači izaći i na ulicu i djelovati u skladu sa zakonom na mirni i demokratski način. Ali u svakom slučaju napokon se ta lekcija naučila. Crna Gora je počela ne na način crnogorsko društvo da se budi sa te tačke i odmah se javljaju strukture iza koje definitivno stoji zvanična Srbija, zvanična Rusija i tako dalje i prosto žele odmah da disciplinuju da kazne, da sankcionišu, uguše odmah u tom početnom koraku uopšteno uvrstu takve takve inicijative to je po meni mm -hmm. nije slučajno nego je baš mislim da je fokus upravo bio na snaženje tog upravo protestnog protesta kako je nastao taj dio pokret jam protestni pokret je počeo da se upravo sa te strane formira i rekao bih da je on a, imao to tu svoju a, tu svoju razvojnu fazu upravo od prvog dana kada su kleronacionalisti i uzeli vlast u ovoj zemlji upravo od avgusta 2020. I naravno spadam u one koji su to potpuno zvali tim imenom. E, Temeljio sam to na jasnim dokazima. Upravo se borio protiv govora mržnje, protiv uvredljivog govora, e, procesuirao sve one koji nisu zakonito djelovali u tom pravcu. Sam nisam bio na udaru. A pomenuli ste 90. godine. U sam u tog nisam. U tom periodu da traje vaša aktivnost u tom smislu. Zaštite ljudskih prava da. i sloboda. Ali evo, možda je na jedan interesantan primjer. Vi ste pomenuli, evo i mogu ime da kažem, ja to mogu i otvoreno i njoj da saopštim, e, gospođa Jelena Jovanović, koja je autorka, koja uh -huh. sama kaže na kraju uh -huh. da je autorka, početno nije tvrdila da je to tako, nego da je jedan od autora. Na kraju su i sami izbirna kazali da je ipak ona autor. I ono što je, po čemu bih rekao, da je osnovna razlika između meni i nje, kada govorimo o ovoj temi, uopšte ekstremizma, ona je prisutna na snimku kada se čuje neuvredljiva ovaj, e, pjesma i koja se od strane e, nadležnog državnog organa tretira kao širenje nacionalne, rasne i vjerske mržnje. A znate li kako je to opisano e, u izvještaju? Sad ću vam e, slobodno. Dakle, opisujući proslavu 13. jula u Nikšiću ove godine, Jelena Jovanović kaže da su se članovi ekstremističke organizacije stupovi, da su oni, dakle, citiram, pjevali tradicionalnu pjesmu, tradicionalnu pjesmu od glave Zete do grada Spuža o crnogorskom otporu Turcima u 18. i 19. vijeku koju neki crnogorski nacionalisti vide kao uvredljivu prema nepravoslavnim ljudima. Ona se naravno tokom litija zaista našla, vidi se da je na, na toj proslavi u Spužu gdje je To, toj svečanosti po znacima navoda su, na kojoj su pjevane upravo ove fašističke bljuvotine. Da. O, o, Ako koje dozvoljavate po... tu malo Izvolj... da se zadržimo. Pazite, sama formulacija kako glasi i koja se od nekih, kaže se, da, od nekih crnogorskih crnogorski nacionalista. Prije sve, evo da krenemo redom. Mislim, zbog javnosti da je važno da malo to izanaliziramo utemeljeno, nepristrasno, objektivno. Uh, reakcije napjevanje takvih pjesama prije svega su dolazile od manjinskih naroda. Tako je. Nisu dolazile, znači naravno bile su osude, o struktura koje pripadaju i drugima, ali prije svega su dolazile od oni koji su politički e, politički i građanski i svaki drugi predstavnici manjinskih naroda koji žive u Crnoj Gori. Reagovale su i, poli, i parlamentarne partije koje apsolutno na bilo koji način se ne mogu tretirati kao crnogorske nacionalističke. Bošnjačka stranka ne može da spada ni po, ni podrazno u crnogorsku nacionalnu stru, nacionalističku e, strukturu. Drugo, veoma je važan osjećaj svakog pojedinca i njega cijeni upravo nadležni državni organ, konkretno Državno tužilaštvo. Kako se određeni pojedinac osjeća kada čuje pjevanje jedne takve pjesme. Znači opet ni to nema nikakve veze šta o tome misle takozvani crnogorski nacionalisti, nego šta o tome misli konkretni građanin i kako ga je i kako je on to doživio. Tako da u raznih nekih sredina u Crnoj Gori, a govorimo o brojnim opštinama u kojima se često, da kažem, na repertuaru, na žalost, nađe i ta pjesma, uvijek nadležno državno tužilaštvo to tretira upravo na ovaj način, kako sam i rekao, da to predstavlja jedan klasičan nacionalistički ispad. I onda pazite koja se tu dešava zamjena teza. Da upravo one koji prozivaju i ukazuju na postojanje nacionalizma, Insistiraju da on bude sankcionisan u skladu sa zakonima, znači u skladu sa nekim demokratskim stru... procedurama, znači onako kako i treba da demokratsko društvo reaguje na određene negativne, nepovojne pojave, kako bi se od njih na vrijeme odbranio, da ne bi, ga, da ne bi upravo te pojave na neki način urušile, pojele, oštetile i tako dalje. Tu se upravo dešava ta zamjena teze i vidite da uzjaštaju se predstavlja da u stvari jedna tradicionalna pjesma je nepravedno, tretira se na način kako se tretira, a to uglavnom rade uh, crnoborski nacionalisti. Ha. Tio sam da kažem i ovu osnovnu razliku. E, ona se pojavljuje na tom mjestu gdje se pjeva ta pjesma. Da sam ja bio na njenom mjestu, a to sam i dokazao, ako ne bih mogao da prekinem pjevanje te pjesme, onda bih se odatle udaljio, a sigurno bih i podnio prijavu. I evo to... i dokaza, Tamara, e, ako dozvoljavate, to, to, to evo i dokaza. Da i bilo, je, bilo je skupova na kojima je bilo, na kojima sam, koje sam ja kao građanin organizovao i na kojima sam govorio. I kada bi se desio uvredljiv govor, a govorim u uvredljivom govoru, koji je recimo na nivou homofobije, koji je za mene neprihvatljiv, ne za mene, nego za sve nas, naravno, kolege i tako naravno. dalje, neprihvatljiv, ovaj, ja, ste. ja sam na to reagovao. Da. Čak do tačke, i to sam više puta i kazao, čak i mediju u kojem ona radi, sam to kazao, da nisu prekinuli i da se ne bi prekinulo tako nešto, ja bih napustio taj skup. Bila znači, sam to sam i rekao jednom, i tu nema nikakvog spora. Na, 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 uh, I vjerujte da sam naišao... Na najišao... način i, I svjedoči, mogu da svjedočim upravo ovo o čemu vi govorite, dakle, o načinu na koji ste prekinuli jedno zaista homofobno i odvratno skandiranje upućeno a, Dritanu Abazoviću i gdje je, koje je nakon vaše intervencije prekinut. Da, čak i jednom, ne, ne jednom, evo ne da, znači ne želim apsolutno da ovo ističem kao bilo kakva vrsta moje promocije, nego ša, samo želim da kažem kakva je razlika u pristupu bila. I čak neko ko piše ovakav izvještaj, u stvari ne može da dokaže da je da je imao takve, da kažem, antinacionalističke korake u smislu da se to na vrijeme prepozna, sankcioniše i tako dalje. To sam radio i na drugim mjestima. Recimo, imali smo slično okupljanje povodom policijske torture na Cetinju, imali smo okupljanje ispred vlade. Istovremeno i tada sam takođe stao u zaštitu u tom pogledu. I da bih smatrao bih lično svojim porazom, kad bih prećutao kršenje bilo kojeg ljudskog prava, bilo kome, A što je ta osoba u, mom, u tom trenutku, meni politički e, neistomišljenik, sa aspekta zaštite ljudskih prava, zaštite prava ličnosti, tu apsolutno to mi ne znači ništa. U ovaj, ovaj izvještaj je par ekselans primjer povrede prava ličnosti. Svi ovi koji su navedeni u ovom izvještaju, uh -huh. Konkretno, najviše govorim o ovima koji se pominju kao takozvana komitska grupa i, i grupa uh -huh. uh, bogugodnice, ovaj, uh, Svima njima su u stvari, ovde se radi o povredi dostojanstva, povredi prava, povredi prava ličnosti i u svakom slučaju to je nešto što će sigurno imati odgovarajući ovaj sudski, sudski epilog ukoliko njihova reakcija ne bude adekvatna. Ono što me već u ovoj fazi, brine u početku zato sam mi kazao da sam bio naivan jer sam misio da se radi eto nekom propustu i tako dalje međutim kada se to dublje sve sagleda i vidi koja su sve imena obuhvaćene i u stvari svi svi oni koji su imali ja bih rekao možda i najviše kondicije da izdrže ovu borbu na neki način su oni prepoznati prepoznati u mom interesantno jeste primijetili da ovdje nema ni jednog političara Da to je vrlo ovako interesantno. Da. Znači, nema ni jednog političara, znači političari su su ključni generatori tih nacionalističkih poruka i tako dalje. Međutim njih u izveštaju nema, nego se prepoznaju druge grupe i onda ispada mi na neki način da upravljamo i mi usmjeravamo ove društvene tokove i pojave koje se dešavaju. Na neki način jed, jedna, jedna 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 davanje važnosti koje koja bih rekao da nam ne pripada, čak ni u ovakvom negativnom, negativnom kont kontekstu, kontekstu da. a a a a i generalno, inače, mislim da, nažalost, crnogorsko društvo, i to sam često govorio, nažalost, još uvijek nema izgrađene te kapacitete da građani zaista budu oslobođeni od te partitokratije i da imaju tu jednu slobodu. Ovo bi pokazalo da je ovo stvarno ovako, da je, crno, da je, da je na neki način da su građani Crne Gore okrenuli leđa partijama, pa da mogu građanske i građanske inicijative da imaju malo više društvene pažnje i značaja i mislim da, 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 da to prosto ne odgovara sjedinično stanju i i vidi se da je da je namjera i funkcija bila potpuno drugačija. rekli ste da je izvještaj napisala ili sastavila novinarka vijesti gospođa Jelena Jovanović. Riječ je o licu čije se ime navodno spominje u presretnutim razgovorima sa Sky aplikacije i to u kontekstu obavještavanja vođe organizovane kriminalne grupe Škaljari o smjenama unutar uh, MUPA Crne Gore. Uh, da li je ova informacija važna za našu večerašnju priču? Za ovaj pa vidite, ja u svakom slučaju ne bih da, da na bilo koji način podsjetim ili podsjećam na njihove pristupe. U ovom slučaju mi bismo govorili o percepcijama jer oni pa kad sam ja pokušao, ja sam razgovarao sa njima po ovom pitanju. Kim, sa kim ste razgovarali? razgovarao sam baš sa gospođom Jovanović, vrlo kratko, korektno mogu da kažem. Vidim kasnije da u nekim emisijama rekla da su je zvali svi sa spiska. Ja nemam informaciju da je bilo ko zvao sam ja. Najčešće su to bila poru putem poruka, tomu ako ona želi možemo učiniti i javnim. Ovaj, Vrlo A vi ste razgovarali sa njom? Da, razgovaraju interesujući se za metodologiju. Aha. Onda sam upućen na, da se obratim u uredništvu Birna, da se upoznam detaljno oko metodologije. Kada sam, se upoznao, kada sam stupio u kontakt i te vrste, ostvario kontakt, hoću reći i te vrste, ovaj, rečeno mi je da se u stvari ta metodologija svodi na percepciji. Na percepciji, znači, I onda bi sad i u ovom temi o kojoj vi govorite moglo da bude na percepciji. Šta bi to značilo? To bi značilo, recimo, da je percepcija da jedan dio javnosti ili veći dio javnosti doživljava uh, gospođu Jovanović da je, dio, da je povezana sa kriminalnim strukturama. Ako želi na isti taj način da tretira i ovo. Ja ne želim da govorimo na taj, na tom nivou. Ja želim da iza toga stoje, uh, stoje na ocjene na državnih organa. Da vam kažem, nije postoje... isto. Ali one ne, zato postoje isto. i ja bih volio da, da razgovaram ali nije isto. u, u tom kontekstu. zato što nije riječ samo o percepciji. Izvinite, na osnovu tih Sky aplikacija su neki ljudi u zatvoru. Zatvoreni su na osnovu prezretnutih razgovara i transkripata sa tih razgovara. Znači, tim, tim ili su u zatvoru, ili, su, ili im se sudi, ili su... Ili su Tako pod... je, pa čak mislim da ste dijelom i, i, i u pravu iz kojeg razloga. Uh, kada, kada govorimo konkretno o toj Sky aplikaciji, tu vidimo da se pominju određena imena. I tu vidimo da tačno određeni korisnici tih aplikacija pominju neka druga imena. To je malo, da kažem, i uvjerljiviji neki pokazatelj ili podatak od onog što, na što se ova izvještaj zasniva. Pa evo, mogu da navedem primjer koleginice Tanje Pavićević, koja se pominje takođe u ovom izveštaju, ovaj novinarka i građanska aktivistkinja, koja je pružila zaista jedna snažan doprinos upravo tom pružanju otpora i građenju građanskog otpora od, od, od avgusta 2020. godine, koja je inače prije toga bila i pionir u predstavljanju ljudskih prava, upravo u nezavisnom dnevniku vijesti. Znači, glavne teme u oblasti ljudskih prava koje su rađene u protekloj deceniji upravo Uprave to radila gospođa Tanja Tanja Pavićević. Ona u ovom izveštaju pominje takođe kao da, ekstremista jest. i pominje se zbog svog govora ispred vlade zbog temenog ugovora. A znate šta je uradila tom prilikom? Ne. Pročitala je govor, odnosno govor pozdravni govor, pozdrav koje nam je uputila ovaj Aleksandra Bosnić iz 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 Novog Sada. I tu postoji onda link gdje se vidi da pobjeda prenosi tekst u kojem Tanja Pavićević govori i čita pozdravni govor ovaj Aleksandre Bosnić iz Novog Sada. A šta je sa znači, nikakve veze ugodnicama? sa nikakve veze kako sa nacionalizmom, sa ekstremizmom da. i onda vidite kakav je to dokaz u odnosu na ovo što vi govorite o Sky aplikacijama. Bez namire da bilo kako tu licitiram ili bilo šta, ali evo, kažem vam tome. Onda sa druge strane imamo bogugodnice. Kaže, vidjeli ste koje su tu formulacije koje se koriste, evo možda više zbog, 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 zbog javnosti, da to je grupa koja u stvari se bazira na političkoj satiri. Feminist, klasičan je nam feministički pristup gdje su htjele da pokušaju da javnosti predoče da mogu jednako da se ponašaju licemjerno kako to rade muškarci, takozvani vjernici i plus oni koji imaju moć. I one su upravo i smijavanju podgrijavali i predavali javnosti upravo upravo razne te njihove razne incidente, pojave, ličnosti i tako dalje. Rekao bih jedna vrsta, kao što smo navikli na rad The Books of Knjige, organizacije The Books mm -hmm. of Knjige, na neki način su djelovale i one u našem društvu. I sad vidite koji je taj osnov gdje vi uh, par excellence ističete političku satiru kao, meto, kao oružje, kao metodu vašeg, vašeg rada i prepoznajete se u izveštaju kao ekstremistička grupa. Znači, tu apsolutno nema nikakvog, nikakvog smisla da se, to, da se to tako radi. I onda, pazite, jedna konstatacija u izveštaju se kaže, crnogorski istoričar je za Birn rekao da su savremene crnogorske patriote odgovor na, crnogorski, na, srpski nacionalizam i da samo reaguju i postoje u tom odnosu. Znači, kao jedna vrsta odbramene reakcije na veliko srpski nacionalizam koji postoje. Znači, ne govorim na crnogorskom nacionalizmu, nego da crnogorske patriote postoje u odnosu na to. Pa inače, gdje bi bio taj izraženiji patriotski osjećaj nego u trenucima kad vam je na neki način društvo i domovina ugroženi? Pa to bi bilo u svakom, u svakom evropskom društvu, je, valjda bi bila takva pojava. Pa znači, evo, možemo da govorimo, govorimo i Ukrajini. Došlo je do, do da kažem, tog izraženijeg nacionalnog i patriotskog osjećaja u prvu trenucima kada vam je zemlja egzistencijalno ugrožena. Slično se dešava i u Crnoj gori. Ne radi se, naravno, o ratnom pohodu prema Crnoj gori, ali se na sve neke druge načine pokušavalo da se Crna gora na neki način potpuno uguši i da se čak i oni koji govore na zdravorazumski šta će nam u 21. vijeku, u procesu pristupanja Evropskoj uniji da imamo toliki politički uticaj, čak dominantan uticaj jedne vjerske zajednice. Pri čemu stalno ponavljamo da bi naša reakcija bila istovjetna da se radi o bilo kojoj drugoj vjerskoj zajednici, a ne kao što je sada slučaj u Srpskoj pravoslavnoj, pravoslavnoj crkvi. I još kažu, konstatuju, zalažu se isključivo, Pazite, oni naglašavaju isključivo za nezavisnost Crne Gore, za crnogorski jezik, za crnogorsku crkvu i negiraju bilo kakvu vezu, i negiraju bilo kakvu vezu sa Srbijom. Pa šta je tu sporno? Pa zašto, bi, zašto ne bi bili, zašto ne bi branili nezavisnost Crne Gore? Zašto i oni ne bi branili crnogorski jezik kao što postoje grupe koje brane srpski jezik? Zašto i oni ne bi branili crnogorsku crkvu kao što postoje strukture, grupe i partije i tako dalje koje brane srpsku pravoslavnu crkvu? I šta je to sporno u jednom demokratskom društvu? I zbog čega njih na ovaj način kriminalizujemo, a druge ne kriminalizujemo? U čemu je problem? Znači, prosto je to... Uh, To je prosto jedan, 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 jedan pristup koji nije adekvatan. Onda se zaboravlja da je, da je, da je, da je gotovo većina performansa i akcija bogugodnica u stvari bila najviše na ismijavanje tih takozvanih muških autoriteta, kako u, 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 u svetosavskim političkim partijama, tako i u Srpskoj pravoslavnoj crkvi. I potpuno se to zanemaruje, nego se izvlači ovaj zaključak da se radi o jednoj radikalnoj vjerskoj grupi, čiji je fokus isključivo gađanje Srpske pravoslavne crkve. Nije tačno da je gađanje Srpske pravoslavne crkve, nego baš svih onih anomalija koje ne bi ni pretrebale da budu svojstvene jednoj vjerskoj jednoj vjerskoj zajednici. Znači, to je To je Ali, prosto jedan... Saša, jeste, je li uopšte, ima mjesta čuđenju Da. Ako ako i, dozvoljavate sa paziti ovdje nakon toga su se javno obru obrušili na sve koji su ih koji su ih spominjali u debatama a nisu ih podržavali. Čak i ovdje misleno određene reakcije koje su bile iz civilne društvo pojedinih nevladinih aktivistkinja prema njima kao da je potpuno normalno da moramo svi o svemu da mislimo jednako. Pa neko će se možda složiti sa mojom metodom ili sa vašom Tamara ali bit će oni koji će biti i protivni tome. Pa to je tipično za demokratsko društvo. I onda oni ističu jedan status jedne ženske aktivistkinje o njima, koja prosto ne želi da ima, koja, koja, nije, koja nije možda ni prepoznala ni smisao njihovog djelovanja. Iako je on istovjetan onom djelovanju koje su feministkinje imale početkom 90-ih. Mm -hmm. Da. I to pri čemu se pozivaju upravo na status aktivistkinje koja ima vrlo jasan politički stav da je podržavala aktuelne vlade. Znači, to je jedan protpuno, jedan ne... Kažem vam, ova izvješta je toliko neutemeljen, toliko nekompetentan, da je zaista neshvatljivo na čemu se potroše novac poreskih obveznika evropske da, unije. Da, ali e, Saša, to sam krenula da vas pitam. Dakle, da li da li ima mjesta iznenađenju ako znamo da je autorka tog izvještaja dakle novinarka vijesti. A euh novina ili medija koji u kontinuitetu zajedno sa određenim nevladinim organizacijama i i i političarima a, njima bliskim euh plasira tezu o postojanju dva jednako opasna nacionalizma. Da. Od početka, znači to je gotovo od početka se radi o pokušajima da se da se gradi taj narativ o postojanju dva ekstremizma, pa da se uvijek i da se nekako uvijek gradi pozicija Dritao Abazoviću da je pa, on da je on nešto što je između da. sred taj srednji put i tako dalje. Znači tu se vidi i tu snažnu podršku je pružao i dio civilnog društva. Neki proaktivno neki što podrazumijeva i direktno uključivanje u njih, u, u, njegovu političku partiju, pa u preuzimanje visokih položaja u samoj vladi, a neki, ako ništa drugo, onda kroz ignorisanje e, brojnih primjera i brojnih situacija i slučajeva, uključujući i kršenja ljudskih prava, gdje su bili pozvani e, da reaguju. Jeste znači, očekivali, je recimo, te dvije ministarke da se oglase, budući da dolaze iz tog nevladinog sektora? Jesam i moram da budem potpuno otvoren, čak i personalno sam očekivao da će se oglasiti, zato što sa nekima, sa jednom od njih dvije sam u ovoj borbi, mogu da kažem decenijama, za bolje, za bolje pravednije društvo i gdje smo gradili civilno društvo na potpuno drugačijim osnovama. I on... niste je javila? Za sada nije, za sada nije. Reagovali su neke nevladine organizacije, zaista svima hvala na tome, bez obzira šta mislo meni, mojim koleginicama, kolegama i tako dalje. Prosto mislim da ovdje branimo svi princip, jer sutra tre i oni mogu da budu na, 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 u ovoj istoj, istoj poziciji, ako na bilo koji način o, o postanu nepodobni za, za, a, za, za aktuelni režim i za ovaj koji će se očigledno i dalje graditi i još, uvijek, još više ovaj jačati. Znači, prosto mislim da će ovo sve pokusati na njihova vrata. Ako misle da će to da izbjegnu, ovaj, mislim da se grdno varaju. Ja tu očekujem i reakciju, i, i, danas sam se i čuo i telefonom sa ombudsmanom, ovaj, sa zaštitnikom ljudskih prava i sloboda Crne Gore, i rekao je da će zaista poslije upoznavanja s ovim i on sam naći način da, da javno reaguje. Jer zaista ne krijem to, očekujem reakciju i želim podršku. Očekajte, očekujem, vi, vi, pozivate, očekujem pozivate, vi pozivate ombudsmana da. Da reaguje, a... Da, naročito još nije sam ga reagala. pozvao iz razloga da upoznam, da ga upoznam sa uh, izvorima na kojima se bazira ovaj izvještaj. Jer mm -hmm. mislim da je to suština. I mislim da kada god neko želi, evo ja ne želim da bilo ko a priori prihvati da sam ja nevin, odnosno da ja nisam nacionalista. Ali molim mm -hmm. sve koji imaju dilemu da pročitaju izvještaj i da kliknu, da pođu na ovo obrazloženje koje je dato izvještaja i da kliknu na njihove izvore, na te tekstove na koje se oni pozivaju. I ja mislim da su ti tekstovi najbolja naša odbrana. Jer to potvrđuje pod broj 1 koliko su netačne stvari navedene u izvještaju, proizvodne, znači potpuno proizvodne, jer čak neko ne izvrši osnovno očekiranje da zaista provjeri Da li je neko organizovao jedan protest ili nije? I ko je stajao iza kojeg protesta? Kaže, ja sam govorio na većinu komitskih protesta. Ja nisam govorio ni na jedan komitski protest. Nikada. Čak ni uzeo učešća nisam. Ja sam čak bio do da te mjere principijalno, što naravno mogu da dokažem. da Dokle su god bile na mjeri, na snazi, izvinite, zdravstvene mjere, zbog zaštite od zarazne bolesti, ja nisam uzeo učešće na nijedno masovno okupljanje. Upravo iz tog principa. Jer se smatrao neprimjerenim da budem na takvom nešemu. Da kršite, da. Da, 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 I to je kršite, tako bilo, dok su temijak, god bile da. te snage. Znači, sve proteste koje sam, ja govorim o onome dijelu koje sam ja učestvovao, uh to su bili oni protesti koji su bili toliko brojčani, da nisu prelazili deset osoba. Upravo da bismo između ostalog poštovali, to su bili ti građanski performansi i tako dalje, baš da bismo poštovali te I Ovo sve što kažem, ja vrlo lako ovo mogu da dokažem. Ali vratimo se na ovu se priču. A ovdje se pominjem da sam gotovo organizator svih tih protesta, uključujući i onaj od septembra 2000... 2020. Da, ali, kad su takođe bile na snazi, na snazi mjere. Što ali nije, vratimo nije se uveg. samo e, za trenutak na ovu tezu o dva jednako opasna nacionalizma. E, čemu ta teza, odnosno ta manipulacija e, služi? I kako je moguće da, da ni nakon dvije godine jedne brutalne klerikalizacije i fašizacije društva. Evo, ne znam da li ste vidjeli, sinoć se je recimo prijećeno smrću na društvenim mrežama reditelju Danilu Marunoviću koji je govorio na ovom protestu. Ali dakle, nakon dvije godine takve atmosfere, kako je moguće da i dalje obstaje ta teza o opasnosti od dva jednaka, jednaka nacionalizma? Ja mislim da je naša, naša borba, tako je mogu slobodno nazvati, naša upornost je uvijek išla do te tačke da po, pomognemo građanima da zaista razumiju šta se događa. I mislim da smite kako tu uspijevali da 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 dopremo činjenicama do građana, da prepoznaju do koje tačke ide ide njihova ambicija, do koje na, tačke ide nacionalizam koji guraju i uopšte ta toliko utica jedne vjerske zajednice kada su vidjeli da, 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 da smo, ja bih rekao, dosta uspješni u tome, od tada kreće ta priča o postojanju dva nacionalizma. Pa čak sada, retroaktivno, objašnjavaju nacionalizam koji se događao prije 5, 10, 15 ili 20 godina sa paste do koje mjere to ide a tada apsolutno nisu o njemu govorili nego čak čujete u sadašnjem trenutku retroaktivno vraćanje i prepoznavanje nacionalizma koje je crnogorsko koje se dešavalo koji se dešavalo tada a i sami su tada ismjavali takve priče i bili pobornici toga da crnogorski nacionalizam u tom kontekstu apsolutno ovaj ne postoji ali evo i sa te tačke ja opežem da li malo ličan tu je? da, da budem evo čak kad kad Ja ja se ne sjećam i to vrlo često ovako u polemikama kažem, a opet ovo što kažem mogu i da dokažem. Brojni predstavnici Srba, današnji politički predstavnici Srba, recimo apsolutno nisu ništa govorili kada je bilo ono uh e, onaj slučaj sa takozvanim ukidanjem srpskog jezika u javnoj upotrebi. Ako se sjećate, slučaj Studenata da. filozofskog fakulteta da, da. u Nikšiću i tako dalje, onda namjera iz Ustave i tako dalje. Jedini koji je pružao podršku njima sam bio ja. Zar to radi neko ko je crnogorski nacionalista? Ja sam išao sa pozicije. Srpski jezik je srpski jezik, crnogorski jezik je crnogorski jezik. Oni koji žele da baštine jedan jezik imaju pravo na to, a oni koji žele da baštine crnogorski jezik imaju pravo je takođe na to. I to je, to je taj princip koji moramo da obezbijedimo. Ali ne možete automatski da ono kad se pozove na crnogorski jezik, da ga proglasite nacionalistom i tako dalje. Znači da je namjera da sve što je vezano za crnogorski identitet da mora biti ugušeno i predstavljeno na najgore moguće načine, uključujući ove da su oni koji žele da istaknu pravo na identitet da su oni u stvari crnogorski nacionalisti. Pa to ne stoji. Pa i Albanac želi pravo na svoj identitet. Pa nije svaki Albanac nacionalista. Pa i Srbin. Čak i oni koji građanski razmišljaju, i žele normu, to, to je dio svakog bića, da ima pravo na dio i da želi da koristi dio svog nacionalnog identiteta. I normalno da ti ljudi nisu nacionalisti. Tako isto, naravno, moramo, kad već pristupamo tako, moramo da pođemo od toga da to jednako onda pripada, pripada i, i crnogorcima. Znači, prosto mislim da te stvari nekako ne stoje i da kroz tu zamjenu teza žele da, da prosto grade jednu upornu političku poziciju za Dritana Abazovića, koja je do te mjere urušena i neodrživa, da prosto ne stoji. Ja ovo vidim kao pokušaj po svaku cijenu da se kod onih evropskih struktura u Crnoj Gori, građana koji su zbilja posvećeni nedemokratskom razvoju, koji žele budućnost Crne Gore u Evropskoj Uniji, koji žele građansku, evropsku, demokratsku Crnu Goru, prosto žele da se svi oni elementi koji su kritičari Dritana Abazovića da se predstave na najgori mogući način i da u stvari on bude alternativa svemu tome. Mislim da je to neodrživo. Ja bih sve ovo nazvao da su u stvari bezuspješni pokušaj, pokušaj da se spasi da se spasi, da ne kažem šta drugo, ali da se spasi, evo, možda najbolje, politička budućnost Dritana Abazovića. Da, tačno, sad sam se sjetila. Da. Vjerujem da se i vi sjećate jedne polemike u u Skupštini Crne Gore kada Dritan Abazović na kritiku Damira Šehovića, presjednika SD-a, njega naziva nacionalistom i, i crnogorskim šešeljom. Da, sjećam se toga. Da. Sa da. paste, pripadnika da. manjinsko, manjinskog naroda, mm -hmm. lidere ne socijaldemokratske strukture, nazivate takvim imenom. Pričemu ne ponudite bilo kakav dokaz za tako nešto. Pa je li Jelena Jovanović ponudila bilo kakav dokaz? To je Evo, ista matrica, kažem, ja vam zato da, govorim. To da. je apsolutno ista matrica. Da. Čiji je cilj? A zar ne mislite da, da tu ima i još jedna, još jedna namjera da se da alibi velikosrpskom nacionalizmu i, i idejama koje nisu od juče. Pazite, ovo je klasična propaganda. Govorimo o, da. o, o, o tezi o dva nacionalizma, da. o tome govorimo. Da, i ovo govorimo, ovo je, ovo je uradak tog, tog, tog narativa upravo. Ta teza da. je, ovo je manifestacija. Uh -huh. Znači, ovo je pokazate da navodno imamo dva nacionalizma. Ona, ona autorka polazi od toga da ona nije krila čak postojanje ni ovog drugog. I I kad vi vidite to, ide se najviše kroz tu propagandu na sledeće. Da, da građanin čitalac to čita, on pogleda one osnovne teze, u glavu mu uđe Zeković i ostali ekstremisti, ima kratko obrazloženje, a izvori su tamo negdje. Ko klikne te linkove? A čak i oni koji su uporni, kad kliknu te linkove, razočaraće se. Jer u tim linkovima nema potvrde onog o čemu se prethodno govori. Čak i to je, zato i kažem, je potpuno neprikvatljivo da je neki ozbiljan donator ovako nešto finansirao. Ali, pošto I onda, ste dugo i, u nevladinom da. sektoru, imate li ideju zašto Evropska unija, zašto ja da to niko ona finansira ja da ovakve... Mislim ovakve, da to niko nije pogledao na taj način. I zaista moramo da budemo uporni. U I to mi jeste, taj, kada kažem, prestojaća faza naše borbe jeste upravo da... da, da Do, sa donatorima razgovaramo na jednoj argumentovanoj, konstruktivnoj osnovi o ovom izvještaju. To je suština. Da zaista vidimo, nije sporno ako zaista postoji dio javnosti koji mene doživljava ekstremistom, ali zato i postoje dokazi. Meni nije sporno da to i priznam. Ali da budem na ovaj način okarakterisan i kvalifikovan bez ikakvog dokaza, a čak naproti mislim da sam doprinio sve da se na bilo koji način ne afirmiše bilo koji nacionalizam u Crnoj Gori, Prosto ne mogu sa tim da se pomirim i naravno da ćemo učiniti sve da, da, da na tome radimo. ja ali... lično mislim da, da se najviše išlo na to da je većina građana, nažalost, bez namire da bilo koga uvrijedim, mm -hmm. ali današnji čitalac kakav je jako dosta površan, čitaće naslov, čitaće ključne poruke, pročitaće malo imena. u neko imena i to, a ko će, i čak je to možda neko koji je istraživač i tako dalje, reće, aha, baš da vidim izvor na osnovu čega, pa i tu će se razočarati. I prosto mislim da su išli na to i napravili jednu na vrstu propagande, sada da se vrti ta jedna stalna priča o svemu tome. Čak ovako interesantno vidite da čak mediji koji su proruski i prosrpski gotovo ignorišu ovu stvar. Čak ne žele na bilo koji način da postaknu diskusiju o tome. Jer je velika bruka. Tako. Nego, nego eto, guraju tu i žele da to ostane tako. A jeste I onda mi je očekivali... drago da prilika je da imamo uopšte da razgovaramo o ovome na ovaj način. A jeste li očekivali da? neku reakciju, recimo Brisela ili onih koji iz Evropske unije finansiraju ovakve izvještaje, ovakve novinari, ovakve medije? Moje informacije neke koje imam, upravo iz tih krugova, govore da, da, da je njima i već dato bilo obećanje da će biti pruženo adekvatno izvinjenje i tako dalje. I zato smo svi na neki način bili umjereni u najavljivanju tužbi ili bilo čega, jer smo, normalno prirodna nam je potreba da nam se imena sklone iz ovog izvešta. I čak pazite, tu trpimo, međutim to se nije dogodilo još uvijek. Šta A se tu dešava? Pa pazite, mislim dogodilo? da je budućnost ove organizacije u pitanju. Izađete sa ovakvim proizvodom koji je do kraja problematizovan. Ja neću govoriti o drugim zemljama. Ne Govorite želimo... o Birnu. Izneni... govorimo o Birnu, da, i govorimo o njihovom izveštaju o ekstremizmu i desnim grupama na, na Balkanu. Uh -huh. Neću govoriti o drugim zemljama. Zaista nisam imao vremena da u to ulazim i prosto predajem da onima koji žive u tim zemljama, da prije svega vide da li je koliko je to utemeljeno i da li treba problematizovati sadržaj. Ali kad govorimo o Crnoj Gori, mislim da smo ga gotovo u cijelini problematizovali na osnovan način. Ne na neki politikanski, ideološki i tako dalje, nego na bazi činjenica. A ko je tu da je vama, po, po vašem mišljenju, ko je tu po vašem mišljenju odgovoran? Da li su odgovorni novinari vijesti koji su saradnici Birna, dakle koji su radili na tom izvještaju, A mislim da ih je troje, troje novinara vijesti. Se pominju se imena kao saradnika Birna. Jed, da, koliko sam shvatio, jedan od novinara se i ogradio. On je rekao da nije učestvovao u tim aktivnostima. Da, ali ko je, po vašem mišljenju, da li onaj ko je pravi ovakav izvještaj, skandalozan, ili Birn, odnosno urednici Birna iz drugih zemalja, nekadašnje Jugoslavije koji kažu da oni nisu čitali uopšte, da nisu te izvještaje čitali, nego su ih prihvatili zdravo za gotovo i objavili praveći ogromnu štetu ljudima koji se tu pominju. Pazite, ne, ne, tu bih vas samo dopunio prije nego što odgovorim. Ne samo da su napravili štetu ljudima, nama kao pojedincima, a i o tome ćemo govoriti, da. nego je suština da su napravili jednu ogromnu štetu cijelim pokretima, kažem vam, prije svega u ovom protestnom pokretu koji je počeo da se snaži, prije svega mislim da je namjera da se on targetira, a onda da se, da se na neki način onemogući dalji razvoj određenih građanskih struktura, kao što jeste građanska inicijativa 21. maj, da. koja je ipak na neki način, rekao bi, bijelina svijetla tačka, ponavljam u tomu nesrećenom crnogorskom društvu u koju nisu mogli bilo koji, da kažem, bilo koje političke strukture, centri moći nisu imale uticaja na ljude koji su tu. I zaista jedna pozitivna ekipa koja se okupila u toj, u toj građanskoj zajednici. I mislim da je to da je to, ja bih rekao, i šteta za sve građani i građanke Crne Gore sa druge strane. I da Obvarite se vratim... Da, i da se vratim novo. Znači, suština je da, da samo priznavanje činjenice da nisi čitao govori koliko si ozbiljno pristupio tome. I tu kad sam vam govorio da sam bio malo naivan, nekako ona najava izvršnog direktora, da. Birna je bila, pa okej, okay, evo krenuće se sa provjerama i tako dalje. Međutim, onda vidite sa druge strane, shvatate da oni, da je ovo jedna snaža zemlja treza njih, po, njihov, po, njihovu, po njihov legitimitet i kredibilitet. A prosto mislim da je to jedna poruka na koju stranci moraju da obrate pažnju, jer je neprihvatljivo da svojim imenima i novcem daju legitimitet ovakvim proizvodima. To je neprihvatljivo. I sa druge strane vidite da da izgleda toliki, toliki zemljotres ipak ne mogu da izdrže. I tu se plašim da, nažalost, sve će se svesti na to da će oni na sajtu da objave te naše reakcije što su počeli. Ja sam ih baš danas pitao uh -huh. ovaj, zbog čega su oni na sajtu objavili moju, moje obraćanje njima. Uh -huh. Jer to je moje obraćanje. Ja sam njima predložio. Ja nisam reagovao na klasičan način, za razliku od drugih. Ja sam od njih tražio razgovor da razgovaramo o svakom navodu i svakom izboru uključujući jednu vrstu fokus grupe da organizujemo. Dobro, i šta su vam odgovorili? Ka, kao da, da će se na tome raditi. Da će, se, da, će se, da će to ići dalje. Međutim, iznenadio sam se danas kad sam pročitao da su moje obraćanje javno objavljena. Ja to nisam tražio. I to nije nešto što mene može u ovom trenutku apsolutno da zadovolji. Dobro, ali šta, šta hoćete samo, da, da kažete? Da, da, hoću ovo da kažem. Da prosto, uh, jedan, jedan, rekao bih, neprimjeren nastup imamo tu i od samog tog menadžmenta Birna iz, iz, iz Sarajeva. Ko, na koji način? i ovo je prilika da budem uh -huh. vrlo, vrlo jasan, uh -huh. osuđujem svaku vrstu prijetnje koje Birnu i njihovim istraživačima, novinarima, urednicima, svima koji tamo rade, uputio ako dolazi iz Crne Gore. Ako je bilo takvih prijetnji. Jer je rečeno da se prijeti Birnu. Znači, snažno, i želim da iskoristim emisiju da kažem, i ume svih mojih koleginica i kolega, da osuđujemo svaku prijetnju prema Birnu. I Birn je na osnovu tih prijetnji, uzeo i iz impresuma, makao imena lica koja su pisala ova izvještaj. Ne znam da li ste to, to da, primitili. Jesam, da. Sa druge strane, a zašto nisu maknuti i naša imena? Ako izvještaj do te mjere problematizovan i ako su najavljene uh, provjere, zašto bi onda bila i naša imena tamo? Zar mislite da mi ne trpimo prijetnje? Zar oni misle da mi ne trpimo posljedice što su i naše imena i dalje? Ja, ja evo želim i oni će sigurno gledati ovu emisiju. Ja se potrudim da pošaljem link ove emisije. Ja ih zaista njih apelujem. Da i naša imena do danjeg, dok se ne završe sve provjere, uklone iz tog izvešta ili učine nevidljivim ili kako god. Jer i mi trpimo posljedice Takođe kao i oni. Čekajte, I mi ja vas opet prijetnje. pitam, ali u čemu je problem da skinu vaša imena iz, iz, iz toga izvještaja? Pa Sa tog sajta? Pa za, Šta, kažete da, je, da, da to njima nanosi štetu? Pa ja mislim da je to... Vjerujem da, da, da su, kako bih rekao u tom smislu, da budem jacan. mislim da u ovom trenutku razmišljaju krajnje sebično. Ne, ne pa to je razmi, još veći skandal onda. Ne, ne, ovda, ne, ne, ne od, od, od razmišljaju o društvenom društvenom značaju i društvenom uticaju koji su, oni su napravili jedan ozbiljan društveni problem. Napravili su jedan ozbiljan problem jednom velikoj grupi ljudi. U ovom trenutku mi smo svi za njih bezvažni, nevažni. Uopšte nismo važni. Što? I oni u ovom trenutku žele da sačuvaju svoju budućnost, i normalno sve donacije i sve ono što će dalje slijediti po tom, po tom pitanju. A šta zato... će zato... slijediti od vaše strane? E, najavljivani su, ja, ja sam to vidjela u medijima, da su najavljene neke e, su tužbe protiv Birna i protiv ovih koji su a, pravili ovaj izvještaj. Šta ćete da radite? Pa vidite, tu smo svi bili umjereni u početku jer smo očekivali da će, kako je izvršni direktor najavio, da će se pristupiti provjerama i jedna od aktivnosti koju smo mi nek, neki način očekivali jeste da će naša imena biti pa i privremeno uklonjena, dok se ne potvrde. Kad se potvrde, neka budu ponovo navedena. Međutim, to je izostalo. Onda smo čekali, rekli, ajde u redu da budu nastavljene te aktivnosti, treba, treba biti strpljiv, treba pokazati razumijevanje, nini ni to sporno. A onda su sa njihove strane počele da slijede ovaj, neke ocjene, neki nastupi koji su ušli u pravcu da apsolutno stoje jedni iza drugih. -huh. Sad pazite, dajete te izjave u trenucima dok najavljujete provjere. Meni to liči kao ono kad je, kako je istraživana tortura na cetinju. Navodno provjere, a sa druge strane nagrađujete već ljude. Dodeljujete im nagrade. Znači, to je u ljudskim pravima je to nedopustivo. Ako ste pristupili nekim provjerama, onda nema daljih javnih istupa. Procedure interne kontrole, da i tako nazovemo, su pokrenute i prosto sačekajmo da one budu okončane. Međutim, oni ne žele da tu stave tačku u svojim nastupima, nego uzmu i brane jedni drugima kredibilitet. Jer je tu bilo u početku, vidite, ste da je bio ping-pong, ko je odgovoran, ko nije i tako dalje. I na kraju se to... Meni je žao što, što na žalost, novinari učestvuju u ovako nešto. Meni je zaista žao zbog toga. Zato što mislim da su novinari, i te, ne želim da, da ono pričam floskulama i tako dalje, ali novinari jesu važni saveznici odbrani ljudskih prava. Ali je mnogo loše i mnogo je opasno. Čak bi rekao da je to, da je to pogubno kada novinari postaju predvodnici borbe protiv, protiv ljudskih prava. To tek postaje porazno. Onda znači da smo zaista, ono, mi često to nekako gradiramo, jesmo li dotakli dno ili nismo. Ja mislim da smo ovim se i takako dotakli, dotakli dno. Kada, kada vidimo da su, da su novinari su ovim izvještajem, novinari su uzeli u ruke oružja. Pa ja vam samo ponavljam da je riječ o, o kontinuitetu. To da. rade novinari ovog koncerna o kojem, iz kojeg dolaze, najbolj... dolazi izvjestilac. Ali, Do sad su da vam... na meti bili političari, javne ličnosti i tako dalje. Obično oni svi koji su neki način bili godinama, decenijama vezani ili za politiku, za biznis sektor i tako dalje. Po prvi put pa ovo je, pa i novinari, je udar. i novinari ovo... da, i novinari. Jeste, tu ste u pravu a ovo je već udar na Ta neki način po prvi put to, aktiviste civilnog, civilnog da. društva, ovo je po prvi put ovako, ovako Ali, brutalno. Ali ova izvješta je ipak i ovaj skandal je ipak poprimio šire dimenzije, nije samo komentarisano u Crnoj Gori, predpostavljam da ste vidjeli i tweet bivše ministarke vanjskih poslova Hrvatske Vesne Pusić, koja je u spisku Birna prepoznala putinovsku propagandu odnosno matricu putinovske propagande i targetiranja, targetiranja upravo ljudi koji se bave ljudskim pravima i koji se bave različitom vrstom performansa, kakve izvode recimo o grupa Bogo u ugodnice. Iste vi prepoznali to? Potpuno. Znači, tu sam potpuno saglasan i sa vašim komentarom i sa ocenom gospođe Pusić, jer i to jeste suština. Znači, neprestalno pristupaju toj kvalifikaciji, kriminalizaciji naših aktivnosti i tako dalje i vode ka tome da prosto prostanemo nepodobni za naše društvo. Prosto čine da, da nakon ovog, vjerujte, smatram da će mnogima od nas osjetit ćemo to i u egzistencijalnom smislu ovaj, da je život u Crnoj Gori nepodnošljiv. A u kojem smislu tačno? Pa evo, pazite, kako, evo, da govorit ću opet u svoje ime. K kako ja mogu da se dalje bavim ljudskim pravima nakon ovog izvještaja? Evo, ja sam večeras kod vas gost i vjerujem da više neću nikada biti po ovom osnovu gost bilođe drugo. Jer kako neko ko, je, ko se nalazi u jednom izvještaju organizacije koja za, za mnoge spada u kredibilne osnovane, a to potvrđuju donatori koji im daju podršku, ovaj, kako mogu biti Kako mogu govoriti na nekom panelu posvećenom ljudskim pravima? Kako mogu biti predavač u nekoj školi za ljudska prava? Kako mogu biti autor nekih izvještaja o ljudskim pravima? Kako mogu stati u odbranu i zastupati žrtve kršenja ljudskih prava neko ko je prepoznat u jednom izvještaju kao ekstremista i pripadnik neke desničarske grupe? Bio bi klicemjer mislim kada koji način, kada, ja ne, ne nemam iluziju da očekujem da će me bilo ko po tom osnovu na bilo koji način angažovati. Kako da radim za neku ustanovu koja se bavi zaštitom ljudskih prava, a ako sam prepoznat na taj način? Znači, ja čak mislim da je ovo i bio snažan udar na nas, upravo, upravo i, po, i po tom osnovu. Ali, re, razmišljala sam o tome, da li ćete, možda, da li biste mogli imati problema prilikom putovanja? Naravno, i to spada isto u to. Recimo, apliciranje za vizu, prelazak državne granice, mirovatno, ovaj više sati čekanje da se provjeri jeste li u nekim bazama ili niste i tako dalje. Svatate, ovo je nam vrlo ozbiljno, ovo nije samo više, ovo prevazilazi tu, da kažem, političku dimenziju, društvenu. Ovo postaje naš privatni problem takođe. I onda neko može da kaže, pa dobro, trebali ste da pazite šta radite. A šta smo mi radili? To je ključno. Za čem se mi pravdamo? Na koji način da se opravdamo na ovo što je ovdje navedeno? Pa, dobro, pa ja bih volio da, da se ja bih volio da se svaki moj govor izanalizira, da se provjeri kakvu sam poruku slao, šta sam učinio i tako dalje. Ja znači ne želim, ja sam zaista i kad sam razmišljao i prihvatujući vaš poziv nekako nisam želio da ova emisija bude na tom nivou da se ja pravdam za nešto. Ja ne mogu da se pravdam, ja nisam crnogorski nacionalista. Ja ne nastupam sa nacionalističkih pozicija bilo koje vrste. Ja sam čak i među rijetkima u civilnom društvu, jer to čak kolege koji su i Uri Dara znaju, da sam ja među rijetkima bio zagovornik upravo tog pomirenja u Crnoj Gori na jedan drugačiji način. I gurao to i nisam imao da kažem i neku širu društvenu podršku kod tome. I dalje smatram da je neophodna jedan vid snažnijeg razgovora između Crnogoraca i Srba i vid njihovog pomirenja. I zbog čega ja stradam danas? Bog vrlo principijalnih, mogu to da kažem ako govorim o sebi, smatram da sam sa te strane zaista imao jedan principijalni pristup. Uvijek se pazio sa te strane, uvijek vodio računa da ne povrijedim bilo koga. Pa pazite, ja sam sam pisao o, o, o desnom srpskom ekstremizmu. Imao vrlo ozbiljne radove o tome, stručne, objavljivane, vrlo argumentovane. Upravo sa aspekta mog iskustva u nadzoru rada policije. Znači, ja sam ne postoji osoba, evo to mogu opet otvoreno da kažem, možda je malo i neprijatno da to kažem, ali evo neka kaže bilo ko da je to uradio više od mene, ko je podnio više prijava pojedi, kao pojedinac, kao građani, kao čovjek, zbog govora mržnje, zbog uvredljivog govora, zbog zbog širenja rasne nacionalne i vjerske mržnje ne postoji Upućenu više od drugima. mene drugima Upućenu drugima ne da. samo u kontekstu da. mom. Da. Radio da. sam i u kontekstu mom, recimo Jestem. evo mogu reći da sam više od hiljadu prijava podnio za za dvije godine. Od toga se možda neki 200 odnose na mene. Mhm. I pruž, i prihvatio izvinjenje većina je na sudu iskazivala izvinjenje i tako dalje. Svakome prihvatio izvinjenje, svakome pružio ruku i tako dalje. Uvijek kurgirao da poli, da se povuku. To sve može da potvrdi i tužilaštvo i sud za prekršaje, sudovi za prekršaje u raznim opštinama i, i naravno uprava, uprava policije. Sa druge strane isto, ja sam prijavljivao i govor mržnje koji je bio prema mojim neistomišljenicima. Imaju li oni takav primjer da kažu da su podnijeli prijavu kada je bio govor mržnje prema suprotnoj strani ili prema meni? Nemaju. I onda se na kraju ja stradam i ja se nađem u ovakvom izvještaju. Ali ima li načina, ima li pravno ili na bilo koji drugi način da se izađe iz ovoga? Dakle, da se nekako šteta koja je nanijeta i vama i ostalim ljudima koji se pominju na ovakav način u ovom izvještaju, da, da, da se nekako ta šteta sanira ili... Pa vidite, uvijek kad se govori o zaštiti ljudskih prava, najbitnije je taj čin izvinjenja. To je mnogo važno i važno je da se desi što prije a ne da bude, ne znam kako, kasnije da bude relativizovan do, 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 da, da bude do, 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 do gotovo nekog apsurda i kada će nama biti neupotrebljiv. Važno je da se reaguje što prije. Važno je da te provjere budu što kraće. Ne očekujem, naravno, da se sve desi preko noći, ali mora biti brza reakcija, jer mi trpimo ozbiljnu nepravdu. I sa te strane, zaista ja prije svega očekujem da bi trebalo da se desi izvinjenje i da naša imena moraju biti uklonjena iz svega ovog. I naravno, da oni koji žele da se i dalje bave ozbiljno ovim poslom, ako uopšte žele da se bave na taj način, i ako nisu dio nekog ne, nekog propagandnog ovaj, uh -huh. a, sistema, da prosto vode te... računa koga angažuju za ovakve poslove. Ali ako se vaše imena pominju, ako se vaše imena pominju u tom a, a, kontekstu i ako, se, ako ste pomenuti iako se i dalje nalaze na tom sajtu, a, da li u slučaju da se izbrišu, ostaju u arhivi ili se definitivno brišu? Pa Pitan da... vas upravo zbog ovih praktičnih stvari pa, pa, pazite, o kojima smo razgovarali. Pa pazite, tačno je da se ovdje radi o projektu jedne nevladine organizacije, čije uh -huh. sjedište van Crne Gore. Uh -huh. To je tačno, ali idemo nekom nekim vezanim iskustvom, da tako kažemo, čak i u državnim organima, kad se napravi greška, pa se te greške brišu i ne postoji dalji trag o tome tako da vjerujem da će to da će to biti na neki način sa te strane ispravljeno ali generalno sami znate da je ovo vetar pošlo Ovo je već počelo, da kažem, postalo i viralno i globalno i tako dalje. I nema ko ozbiljan ko se bavi ljudskim pravima o ovome danas ne diskutuje. Ne samo o ljudskim pravima, nego o pitanjima i bezbijednosti i tako dalje. Prosto ko o ovome ne diskutuje. Ali... I prosto mislim da taj dio, značajan dio štete, nažalosti nećemo moći popraviti. Pa sve da se uslijedi izvinjenje i da se naša imena uklone. Jer to je, evo, samo uzmite društvene mreže i koliko je to bilo šerovanja, ne. dijeljenja, dalje ne. i tako dalje. I dokoliko je to došlo. Pa vam ljudi na ulici, pa mi se obraćaju, pa ne mogu da vjeruju. Pa čak i u samom, evo, gdje sam aktivan u pojedine strukture, ovaj, kažu je li to moguće na taj način, pa ovo. I e, t, šteta postoji, ona se trpi i mislim da neće biti u potpunosti otklonjena. Ali I zato je svaki o... dan važan i zato i apelujemo na bilj. Izađite što prije sa svojim, sa svojim ocinama. Ako stvarno stojite za ovoga, da, kažite, ponovite još jednom snažno, odlučno, stvarno ovi ljudi su ekstremisti. A ako nisu, zaista moraju što prije da to demantuju i moraju da, da, da upute adekvatno izvinjenje. Ali s obzirom na način na koji se, a to sam vidjela na Twitteru, na, na društvenim mrežama sam vidjela način na koji je izvjestiteljka, ta gospođa iz Vijesti, gosto, gostujući na, upravo na televiziji Vijesti, na kojoj je govorila o svem ovome, Da li zbilja očekujete bilo kakvo izvinjenje s njene strane? Nažalost, trene? ne. Od, od, njene. od njene, nego i dalje vjerujem da valjda, postoji neki minimum kredibiliteta koji tamo moraju biti i mora da se ispravi nepravda prema ljudima koji ne zaslužuju da iza njih stoje ovakve ocjene. Jeste o, o, u redu, o, izađu i li... za svako koga ocenjuju ekstremistom i pripadnikom ovaj, des, des desničarskih grupa, neka izađu s jasnim ocenom da nakon provjerava i dalje tvrdimo da su oni to. Očekujete Ali za neke li da grupe se grupe vijesti zaista, kao njena matična I, i, kuća u, u, u ograde. I u to svakako spada ova grupa bogugodnice. Mislim, A, tu nema... Da li očekujete da se vijesti kao njena kuća matična ograde od toga? Li, jeste li čitali neki Tome. Nisam zaista ništa i ono što vidim i što sam vam malo pripomenuo kada sam govorio o toj rezervisanosti medija, mislio sam između ostalo i njih na u, u tome. Vidite, da su dosta rezervisani u tome. Tu vrlo malo ima nekih pa čak i podržavajućih nastupa, barem ih ja još uvijek nije sam registrovao, tako da ne očekujem da se oni u to, a i reći će zašto bio, ne to bio nje individualni uradak. To je ona radila kao novinarka, vijesti, to je njen privatni angažman mimo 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 ovaj zvaničnog angažovanja u njihovom mediju, tako da sa te strane zaista to ne očekujem. Pomenuli ste e, proteste e, da. i rekli ste da protesti imaju veze, dovodite u vezu ovaj izveštaj e, sa protestima koji se A, trenutno održavaju države u Crnoj Gori, odnosno do sad smo imali priliku da vidimo dva a, protesta u organizaciji, a, a, nije baš u organizaciji, dakle, takođe stoji jedna nevladina organizacija formalno iza tog protesta, ali u nju su uključeni i političke partije. Učestvojete li, jeste prisustovali tim protestima? Pa vidite, konkretno 21. maj nije učestvo u tim protestima individualno, članstvo uzimalo mm -hmm. učešća, ali konkretno u tom slučaju 21. maj niti je ovaj, uzimao učešće, niti je e, dobijao pozive te vrste. Upravo zbog naših jasnih početnih poruka da želimo proteste koji su sa jasnom organizacijalnom formom, bez bilo kakvog prikrivanja, sa punom transparentnošću i sa jasnim ciljevima. Pri čemu? opet mogu da kažem, a to nije nikakav vid, da kažem, umanja, umanjivanja značaja ovih aktuelnih protesta, moram reći onako, eto, to kao aktivista, da mi je žao što političke strukture nisu prepoznavale značaj protesta i u ranijem periodu. Konkretno najviše mislim kad je riječ, recimo, bilo i o temenom o, o, o temeljnom Mislim da smo tu trebali da imamo značajniju reakciju, ne samo opet da bi to bila odbrana ili napad na jednu vjersku zajednicu, nego prije svega i tada se brani ustav. I tada se brani ustav. I onda vidite kakvu imamo situaciju generalno, da prosto, da prosto ovaj, reakcije i odgovor moraju biti drugačiji. A jeste vi lično prisustovali? Da nisam prisustovali. Evo da budem potpuno pa otvoren, nisam uzao učešće do sadašnjim građanskim protestima. A zašto? Upravo iz razloga ovih koji sam rekao i najviše iz razloga što želim da, želim da se iskristališe uloga političkih partija u njemu. Zašto je to važno? Zato što imaju najveću društvenu moć trenutno. Nisam sretan zbog toga, da budem potpuno otvoren, mnogo bi više volio da postoji snaga građanskih struktura, ali nažalost u cesenu... A zašto mislite da to ne rade? Tako. Pa mislim još uvijek da se na neki način prikrivaju pred međunarodnim partnerima. Kao da žele da uh, ostanu jednu vrstu rezerve, da oni nisu dovoljno transparentni i jasni upravo zato što žele na neki način da pokažu taj vid njihovog institucionalnog uh, institucionalnog djelovanja koji opet kaže zašto bi on bio protivan okupljanju i korišćenju prava na slobodu, na slobodu izražavanja i slobodu udruživanja. Sad, da li oni imaju možda mali neki nedostatak kapaciteta kad je riječ o, o poznavanju ljudskih prava i sloboda, ali ne vidim zašto bi bilo to protivno. Lično govorim u svoje ime, želim da vidim da političke partije preuzu potpunu odgovornost za to, Ne želim da se prikrivaju ispred bilo kakvih struktura civilnog društva. Ne želim da nijednu odene vladinu organizaciju prave svojim ekspoziturama. Mm -hmm. Ne pristajem na to i ne želim da budem dio toga. Prosto želim da budu snažni, odlučni, ono kako im je pripada. Pazite, to su toliko moćne, jake, organizovane opozicione partije koje napokon moraju početi da se ponašaju opozicijano. Mm -hmm. To je ključno. Mm -hmm. Evo i kao jedan vid dodatne kritike, ne, ne prihvatimo je da postoje osobe koje su dio najužeg rukovostva u određenih političkih partija, ali da to kriju javno. što to je meni nesvatljivo. Zamislite, ste član rukovodstva jedne partije, opozicijone vodeće i krijete da ste član e, tog rukovodstva javno zbog svojih drugih nekih angažmana. To je prosto neprihvatljivo. Ja ne želim taj bi. Želim da ljudi budu transparentni. Ja taj, Želim da ljudi nije budu nije transparentni i vidljivi u, u odbrani demokratije i svoje zemlje i nema razloga da se tu prekrivaju. I kada to budu imali, i kada to pokažu, imaće našu, našu snažnu poruku, podršku. Mislim da u tom domenu smo i pokazali kako se možemo boriti i sa mnogo manje kapaciteta. I evo interesantno da vam kažem da smo gotovo sve proteste koje smo do sada organizovali, a bili su od par desetina ljudi pa do par hiljada, sve smo ih mi sami finansirali. Govorim vam o građanima. Uh -huh. Ne govorim uopšte o pokretu 21. maj. Nego mi koji smo bili u tim organizacijalnim odborima, međusobno smo dijelili troškovi i mi smo to plaćali. Uh -huh. Evo da vam kažem da su teme uh, uh pet protesta vezano za temeni ugovor. Bilo je vrlo interesantno. Uh -huh. uh, koje smo organizovali uh, ispred ispred vlade, ovaj organizovala organizovali su članovi organizacionog odbora, dominantno evo želim da pomenem imena Miloš Jurićković, Tanja uh -huh. Pavićević, Aleksandra Radoman Kovačević i ja i gospođa Ljilja Pešić. Uh -huh. I mi smo to svi sami platili podirili sve troškove sami i negdje naša participacija po povode bila sto i nešto eura. Znao svi ljudi koji su nam pružali razne servise su nam eto da kažem to davali po nekim minimalnim cinama kad govorimo o o, o zvučenju i tako dalje eto. To je taj vidi, prosto mislim kada smo mi pokazali da se tako malo ili gotovo nikakvim resursima možemo da pokažemo kako borba može da bude i koliko može da bude uspješna, onda možete misliti kakvi mogu da budu rezultati kada iza, to sta, iza toga stanu Stane. naše političke Pozvede, parlamentarne da. partije. Kakav Ali... to tek može da bude odgovor i kakav to može da bude snažan postitaj za građane da se osnaži pokret otpora i da, i da zaista se krene jedna, jedna prava odlučujuća politička borba za spas ovog društva i ove zemlje. Da, istovremeno sa, sa tim protestima iz pojedinih i političkih, i medijskih i obavještajnih i kako hoćete krugova, može se čuti priča o mogućem o mogućem uvođenju vanrednog stanja zbog nefunkcionisanja institucija sistema. Šta mislite, da li može li zaista doći do uvođenja vanrednog stanja i šta bi to značilo? Pa vidite, poslije ovakvog izveštaja, prije njega, ja bih rekao da je to ipak nemogući scenario. Jer prosto i dalje ne mogu da zamislim da na ovom drugom polu Crne Gore postoje političke partije koje bi iz ovih razloga se opredilile za uvođenje vanrednog stanja. Ali posle ovakvog izvještaja, vidi imate ovo, prosto ne, bi, ne, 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 mogu da isključim takvu mogućnost i, i vidi se da njihovo ozbiljno ponašanje e, e, u nekim elementima ide upravo i u tom pravcu. U pravcu, u pravcu uvođenja vanrednog stanja. Jer, pazite, uporni imaju jedan narati i ponavljuju da je DPS taj koji koči dogovor, koji koči napredak zemlje i tako dalje. Ali prosto uvijek mu e, i DPS-u i ostalim partijama, ali primorno, primarno prepoznaju DPS u tom pravcu, je pristup da moraju da prihvate onako kako su oni to definisali. Pa nije to dijalog. Pa nije dijalog ako vi ja razgovaram i moram da prihvatim sve što ste vi rekli. Svako vaše rješenje, na um i tako dalje. Ali nije ni to loše. Mislim, kad, da, u odnosu na vas, vas, ali generalno kažem, eto, da prosto ne može, to nije pristup koji može da budi. I onda se tu ljute na njih kada oni kažu da neće to tako i kaže, evo, vr, uvijek govore neke on datimu, evo, sad će oni da pokažu da li su stvarno za Evropu i tako dalje. Pa šta? Da pokažu da su da, za izbor sudija koji su manje više uh, dijelovi njihovih, uh, uh, nji, njihovog, da kažem, političkog establishmenta. Ko bi to prihvatio? Zašto bi prihvatili tako nešto? I ja apelujem na njih da ne prihvate. Evo, želim da budem, pošto svi govore, apeluju na, na dialog. Pa kakav dialog? Ako žele da stvarno prihvate ovakve sudi Ustavnog suda? Evo, da budemo potpuno konkretni. Mm uh -huh. Bog čega da prihvate ovakve sudi Ustavnog suda? Zato što se za njih isključivo opredivio jedan, dio, jedan dio parlamenta. Jesu učestvovali i drugi u izboru toga. Zar dogovor ne bi trebao da uključi sve, pa da se neki način ne izbalansira? Ne govorim izbalansira između političkih partija. Ja to posmatram potpuno drugačije. Naravno, Nego bih mogao naravno, da govorim da. O imenu, imenu, po imenu i prezimenu o kandidatima tu, da su to dijelovi raznih interesnih grupa koje stvari žele da preslikaju na Ustavni sud. I zar stvarno očekujemo da će se sutra oni zaista ponašati ustavno? A da u stvari neće štititi interese koje su i do sada po pokazivali u tom pravcu. Pa znate li da imamo kandidate za Ustavnog suda gdje gdje e, u stvari su i do sada na neki način e, rekao bih zloupotrebljavali svoje pozicije i ulogu koju imaju u pravnom sudu, pogotovo kad je riječ o ustavnim žalbama. Pa imamo čak i kandidata koji su čije e, čija obrada ustavnih žalbi bila najbolja, na, najviše najviše prihvaćenih je bilo konačno u, u, u po, po rješenju Ustavnog suda. I to vrlo bliski, da budem potpuno otvoren demokratskom frontu. I zar trebamo takva, takva kadrovska rešenja da podržimo? Jer za stvarno druga strana misli da mi, koji si pak na jedan stručan, kompetentan način, rekao bi, vajimo ljudskim pravima, zar misle da ne vidimo takve primere i da je treba o njima da ćutimo? Pa prosto to je neprihvatljivo. Pa zar Dobre, misle da smo zaboravili na način, recimo, kako je, kako je brisana evidencija direktoru, izvinite, glavnom inspektoru Agencije za nacionalnu bezbijednost i tako dalje? Zašto nikad to nije provjereno? Zašto prije što možda imamo konačno izbor Ustavnog suda? Zašto ne stavimo tačku da li je bilo propusta na, na nivou tome ili na nivou Ministarstva pravde? Pa da se konačno kaže, nije bilo propusta. Sve ono što je bilo iz evidencije gospodinu Kurtiju je uklonjeno u skladu sa zakonom. Ili, zašto se ne provjeri, da se vidi da li je to tako i da li je tu bila intervencija i samog Ustavnog suda. Da, pisala je pobjeda, čini znači, se to o tome. Znači, to da. je prosto neke stvari i čak i neke konekcije su završene i uspišnim emotivnim vezama. Tako da, to je prosto neke stvari koje, koje mislim da treba da obratimo pažnju, a mislim da je prije svega u interesu tih lica, da eliminišu jedan vid takvih primetbi koje postoje u javnosti. Mene da. prosto čudi zašto oni sami, evo kao što ja pokušavam da objasnim o mom radu, zašto i oni ne eliminišu taj vid, taj vid toga. A, ali a, jedan od zahtjeva na protestima je, kao što znate, raspisivanje vanrednih parlamentarnih izbora i evo a, sad na, na, na kraju smo emisije, a, molim vas da za procjenu šta vi mislite, da li je da li smo kao društvo ili Crna Gora, da li je danas bliža vanrednim izborima ili vanrednom stanju? Mislim da postojeća politička struktura vidi da ono što imaju trenutno u parlamentu na bilo koji način ne odražava političku realnost i opredeljenje građana Crne Gore. Se, pojavio se pokret Evropa sad, sa vrlo značajnim učešćem, u, u, da kažem, u političkoj podršci građana Crne Gore, a njih nema u parlamentu, niti ih ima u toj nekoj eventualno na ovoj vladi. I to vanredno stanje moraće da sprovodi neka vlada, je jel tako? Uh -huh. Tako da vjerojatno će neko rešenje morati tu da nađu. Tako da ja prosto mislim da najviše iz tog razloga što se mnogi od njih plaše potpunog nestanka ili značajnog umanjenja svog političkog utjecaja koji trenutno imaju, mislim da im odgovara da ovo rastežu koliko je god moguće i naravno to se sve negativno odražava i po budućno zemlji i naravno po, po interese građana Crne Gore, bez obzira kojeg smo opredeljenja. Mnogi ne vide u ovom, u ovom da kažem, čitavom jednoj toj močvari u kojoj se nalazimo svih naših nekih podjela, što je realnih, a što najčešće vještački proizvedenih i tako dalje namjerno projektovanih, ovaj, da da prosto ne vidimo da je u ovo stvari stanje koje je štetno po sve nas i da je u stvari jedini pravedni, najpošteni način je da izađemo iz ovoga jesu zaista, jesu zaista izbori. Bez obzira, čak i ne vjerujem, evo ja nastupam da kažem sa ove pozicije prozapadnih demokratskih evropskih snaga, ali ne vjerujem da će one biti posebno, da kažem, toliko povojne po nas, ali jeste vi dobar i jedini moguć da se izađe iz ovoga jesu, jesu, jesu vanredni izbori. Jer moramo dobiti legitimnu, legitimnu vladu, kako god bilo. To je suština, da se vrati uh, taj Саша, Saša, hvala vam. Evo, ja bih samo na kraju hvala rekao recite. jednu stvar, da evo, pošto ste mi i kad smo razgovarali ovo i to sam kazao i zato sam i prihvatio to i evo, prilika da najavim da ću se upravo zbog ovog slučaja i ove fere koje imamo s ovim izvještajem, da ću se povući jedno vrijeme potpuno iz, iz uh, političkog, društvenog, građanskog angažmana. Već sam obavistio organe 21. maja da se povlačim iz, iz struktura gdje sam bio. Bio sam član centralnog savjeta i vodio sam podgorički tim 21. maja. Smatram da sve ovo što se desilo da me ozbiljno ovaj, degradira od daljeg učešće na ovaj način u tome. Ne želim da je jedna, jedna građanska inicijativa koja je u povoju, koja se razvija da trpi zbog ovakvih ocjena koje se soopštavaju na moj, na moj račun fokusirat ću se na borbu da dokažem da nisam nacionalista i da ovi koji su ovo uradili su debelo pogriješili, da su ovo uradili po diktatu, oni koji žele da apsolutno unište svaki vid ovaj, građanskog aktivizma koji vjerujem da je manje više zaista počivao samo, samo na nas ovaj, i vjerujem da ću se sve to vratiti u nekom drugo, drugačijem i boljem kontekstu. Očekujemo da se vratite. Hvala vam još hvala, jednom, Saša. Hvala vam. Gledali ste Aritmiju. Ja sam Tamara Ničević. Doviđenja. Muzika